Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost, zajedno sa Udruženjem poslovnih žena. Na početku želim da se zahvalim, pre svega, Udruženju poslovnih žena. Mi smo o ovome razgovarali gotovo 2 godine. Reći ću vam jednu malu, pa delom i anegdota, pošto smo išli po Srbiji, idemo stalno i razgovaramo sa ženama preduzetnicama i naravno toliko je toga što one rade, što rekla bih Srbija često ne vidi i u naravno nekim našim poslednjim razgovorima pred kraj svake naše posete, onda u stvari žene dođu i kažu šta je i najveći problem. A najveći problem jeste upravo kako da sa svojim malim mikro preduzetničkim radnjama dođu uopšte u poziciju da ih veliki lanci prepoznaju i da u stvari tako stvore i svoju samostalnost, i samostalnost svoje porodice i da se dalje razvijaju. I tako smo krenuli da razgovaramo sa svim našim partnerima i zato ja dalje želim da se zahvalim ambasadorima i OEBS-a i UNICEF-a, ali posebna zahvalnost ambasadoru Kraljevine Holandije. Reći ću vam takođe, pošto se ovim poslom predsednice koordinacionog tela bavim već nekoliko godina, od prvog dana kada je njegova ekscelencija stupila na dužnost u Beogradu, na svakom našem skupu i razgovoru o rodnoj ravnopravnosti bili ste i vi, hvala vam na tome, zato što je vaša podrška veoma važna. Posebna zahvalnost i bez obzira koliko možda ovo delovalo da na početku jedan član vlade se zahvaljuje 10 minuta, mislim da je važno da svi ovde znamo kako samo zajedno i možemo da napravimo rezultate. Dakle, Savet stranih investitora i Američka privredna komora su 2 institucije sa kojima radimo i onda kada je najteže, kada nekako široke ili druge institucije ne vide ono što su možda najveći problemi, nekima se učine ti problemi mali, ali to su 2 institucije sa kojima to uspemo polako, korak po korak da rešimo i kako reče kolega iz Saveta stranih investitora, vrlo konkretno i da naravno za godinu dana imamo konkretne rezultate. Čini mi se da u tome uspevamo. Možda bih negde mogli da budemo efikasniji, ali mislim da to pre svega zavisi od nas u vladi, koliko smo spremni da napravimo određene uslove da rešavamo problem. Dakle, vama, preduzetnice i preduzetnici, upravo onako kako je rekla njegova ekscelencija ambasador Kraljevine Holandije, znate, rodna ravnopravnost nije pitanje žena, to je zaista naše zajedničko pitanje i muškaraca i žena, samo zajedno i možemo da napravimo ove iskorake i ova ovde izložba koju smo imali prilike da vidimo i ono što želimo da napravimo u narednom periodu kada govorimo o ekonomskom osnaživanju žena, moguće je samo ako na tome radimo zajedno. I ja neću ništa otkriti veliko ako kažem da naravno samo ekonomski samostalna žena jeste slobodna žena. I o tome pričamo godinama i ja mislim da nema strategije, deklaracije, zakona, ustava na kraju krajeva našeg ili bilo koje druge države koji to ne proklamuje i ne govori. U praksi, u realnom životu, puno je problema i svaka ovde od nas, bilo da je naravno preduzetnica ili da to tek želi da bude ili da prosto ne radi ništa od toga nego nešto sasvim drugo, zna sa kakvim se problemima sreću žene kada govorimo o ulasku uopšte na tržište, otvaranju preduzetničkih radnji, radu tih radnji posle 2, 3, 4 i više godina kada je potrebno da se dalje šire. I ja mislim da kao vlada, znači mi sa strane vlade, ali isto tako i vi sa strane poslovnog sveta i naravno nevladin sektor koji nam je puno pomogao i puno nam pomaže kada treba upravo da napravimo one presudne korake kada idemo sa nivoa na nivo u stepenu rodne ravnopravnosti. Mislim da moramo da stvorimo i zakonodavne uslove za ovakve poslove i za uključivanje, dakle, žena preduzetnica u lance vrednosti, odnosno u kanale nabavke. Naravno da ima puno dobrih primera, ima puno kompanija koje to već rade, ali mislim da ako želimo da zaista podignemo nivo i našeg privrednog razvoja, uključimo žene u privredni razvoj, ako želimo da povećamo broj žena preduzetnica, onda taj posao mora da bude i sistemski uređen, dakle, kroz određena podzakonska akta i to je ono o čime ćemo se mi posebno baviti ove godine. 200.000 porodica u Srbiji živi upravo od žena preduzetnica, odnosno od onih žena koje su vlasnice svojih preduzetničkih radnji. One na taj način ne doprinose naravno samo sebi i svojoj porodici, one pre svega doprinose društvu.
jer uključiti i žene u privredu znači sigurno i sa stanovišta nas koji to pratimo sa stanovišta vlade, znači sigurno naravno i bolji, brži privredni razvoj i rast društvenog proizvoda. Na kraju krajeva to govori i sve analize svih institucija od Svetske banke do IBRD-a, Ujedinjenih nacija, ali mislim da pored toga što ćemo se baviti, dakle, uspostavljanjem sistema kako da ženskom preduzetništvu zaista omogućimo da se razvije u Srbiji, mislim da takođe sa druge strane moramo da učinimo sve da pomirimo taj odnos poslovnog, odnosno rada na poslu i materinstva, odnosno roditeljstva. I danas, ja sam to već rekla, ministarstvo koje ja vodim, Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, će najkasnije do 1. septembra urediti prostorije u ministarstvu za čuvanje dece naših zaposlenih. Mislim da to treba da bude primer i zašto to danas govorim, jer je to primer pred privredom, da pozovemo sve one koji to do sada nisu radili, a ima puno kompanija koje već jesu, da pomirimo roditeljstvo i posao i da na taj način imamo zadovoljne roditelje, zadovoljnu decu, ali isto tako i ono što se zove rezultat, poslovni rezultat, da na kraju krajeva mi moramo da sklopimo sve interese da bismo dobili ono što se zove jedna srećnija, razvijenija Srbija i Srbija u kojoj se još bolje živi, kako ste rekli. Hvala vam, želim vam uspešan rad. Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost i Vlada Republike Srbije, ne samo u rečima, nego verujem i nadam se da ste imali prilike i da ćete to videti, stoji i sa ne samo podrškom, nego delima kada govorimo o razvoju ženskog preduzetništva. Hvala vam.